Slušajte na TDI radiju. Guarana Kontra Kviz. Jedini kviz u kome vi postavljate pitanja. Ukoliko tačno odgovorim, obratite pažnju, tačno odgovorim na vaše trik ili vic pitanje, onda ćao, zdravo. Ukoliko ne znam ili nemam pojma, na pola ste puta do velike nagrade, jer onda ja vama postavljam slično trik ili vic pitanje. Idemo! Guarana Kontra Kviz. Četvrtkom od 16 do 18. Guarana Kontra Kviz. Kviz. Guarana Kontra Kviz. Dobar dan, dobrodošli. Kako smo ljudi, šta radimo, jesmo dobro? Dobro je sada malo ovo vreme. Šta pucka? Pucka, a? Puc, 1, 2, 3, a? Dakle, krećemo lagano, 16.06, izvinite malo sve zbog kiše i nekih tehničkih problema, ali smo se vrlo brzo vratili. 011 308 9399 i 068 400 650, Mr. Exona, Mr. DJ 21, glasiti za 21, Luda Balkanska, Mr. Bicuri i ja, naravno, Kiselje Meksički restoran. Šta još imamo da vam pomenimo? McMill, stvarno dobar deal. Imamo Messi pizza, Cara Dušana 72, Dorčul, telefon 262 0390. Imamo Brooklyn pizzu, Vojvode Stepe, full top pričak, kuglana žabac, daćemo vam, nađete ovo ono da se malo kuglete, vas osmoro 4x4, jednu čukicu u Zemunu, a uskoro žabaci na Vidikovcu. Cooler Master, naravno, i Rexona, kao što smo rekli. Možemo da krenemo. Halo. Shakira, Rihanna, can't remember. Znači, ostavite više ovo, molim vas. Halo, dobar dan, ime moje. Do ime moje. Novi Sad privezi. Idemo, Novi Sad. Kako je vreme dole? Zajebano, staje kiša, jao panduri sunce, evo dobro je. Staješ i ti. Slušaj, brate, jedan vic i ja malo kraći vic, bolesni onako, da krenemo bolesno. Može. Kaže, moji hasi zašli iz ludnici i sad će da provere da li su normalni, znaš. Dobro. I igraće se prodavnici i kaže, muja, ja ću da prodajem, a ti budi kupac, znaš. I dolazi hasi kao, dobar dan, daćete mi 2 litre hleba. Kaže, brate, ti nisi normalan, ne kaže se tako, nek se kaže 2 vekne hleba. Aj, menjamo se, ti se ludi. Dolazi dobar dan, daćete mi 2 vekne hleba, kaže ne može. Znaš što ne može? Nemaš flaše, brate. Glupi, ali dobar. Ali još jedan bolestan. Ajde. Dođe nekoj babi, umre veliki unuk. Dobro, da, on je i sad na sahrani baba, sve tuga, munje gromovi i pitaju babu, pa bako, znaš, šta misliš ti o tome? Ma dobro, sinko, samo nek ide random je. Da, taj sam zaboravio. Dobro, ne veze, znaš ti šta je uvce, znaš? Šta je? Uvce. Nemam pojma. Ne bi te više zadržavao, pozdrav Novi Sad, idemo dalje. Hoćete li se smiriti vas dvojica? Halo. Ko je? Darko, ne vezi Podgorica. Idemo Podgorica. Slušaj, uvatio ti Podgoričanin pljeljak i beranak zlatnu ribicu, razumiješ? I veli pošto vas je trojici, ispunit ću vam 3 želje, pa birajte ko će prvi, radi pljeljak, evo ja ću, veli, može li zlatna ribu da mi u Pljevlja, svi iz Podgorice koji smo, da se vratimo u Pljevlja, da živimo normalno i da nam ništa ne fali, veli, zlatna ribica može. Ovako, svi u Pljevlja se vratiš iz Podgorice i svi žele, super, radi beranak. Ja ću isto to ako može, isto ko Pljevljak, da se budemo složni i da želimo fino i sve to. Radi ribica, opa, može. Došla red na Podgoričanina, radi je li to istina što priča zlatna ribica da ćeš sve to da učiniš? Ona veli jest, a znaš što Podgoričanin kaže? Onda će jednu Coca-Cola. Bravo. To znam taj dobar stvari. Ajde, još jedan do Zečanku, molim. Ajde. Pitala ti Zečanka, čerka, majku Zečanku, može li uradi slučaj?
i radi majka, možeš ti ne ugradi, skočuješ, ali pod jedninu uslom. Pazi se tamo od uvijek momaka mladih da ti što ne sipa upiće, držne daj i pođe ti ona sa drugaricom u lokal i vide neke momci tamo držne daj i pošaljuju piće od kuće i dođe konobar veli, evo gospođice za vas piće. Izvini, nisam te čuo. Pošaljuju neki piće i radi i reci to djevojci da je to piće od kuće, a naši što ona veli. A kako me majka pronašla ovdje? Ne, a kuku mene su li mi to iz kuće došli. A dobro, ja sam, da, znam za drugu verziju pričam Savo Bačić, tebi hvala puno, veliki pozdrav na Podgoricu, vidimo se 17. maja, Plavnica, Resort. Uzeli smo karte, čao. A uzeli ste, a? Naravno. Ima show da napravimo, mi, Jode Silva, doći Marčez, ma ludilo totalno. I doći DJ 21, ma to će bude haos. Hvala puno, vidimo se. Ćao, No Limit. Šta se, o Bože, pogledaj na šta se dešava danas. Nešto nije u redu. Halo. Halo. Nema to veze s tim. Halo. Ko je? Neiro Varš. Gdje si, Neire? Evo me, Pope, znaš šta je nedefinisan osjećaj? Nedefinisan osjećaj. Kad ti pogene tašta u novom autu. Ćao, zdravo. Idemo na još jednog, pa onda malo muzike i reklame i vraćamo se brzo u program. Halo. Halo, ko je? Nikola iz Zagorića. Iz Podgorice. Idemo Podgorica. Jedan kratki sam htio da ispričam. Može, naravno. Policajac izgubio kapu. Dobro. I sad trči jedan dječak za njim. Je li ovo tvoja kapa? Nije moja, ja sam svoj izgubio. Da. Ništa, veliki pozdrav na Podgoricu, još jednom vidimo se 17. maja, Plavnica Resort. Idemo na malo muzike, reklame i vraćamo se u program. Guarana, kontra kviz. Samo hitovi. Pozdrav za ekipu Fuck the Pain, studija za tetoviranje. Rade, slušajte TDI. Pa kako drugačije, halo, ko je? Marjan iz Vranjske banje. Iz? Vranjske banje. Vranjska banja, idemo. Ovako, otišli majka i sin iz Vranja u Beogradu, šetaju u Knez Mihajlovom. Dobro. Sin kaže, mama vidi kutre. Ona će njemu, nije to kutre, to je pas. Pa ne znam šta, mnogo liči na kutre. Dobar si. Znaš li šta je uvce? Ne. Ili uvo? Ne. Ništa, veliki pozdrav, čao, zdravo. Dobro. Halo, Šinskih Gurana Kontrakviz, dajmo žabac, nekom ćemo damo da se malo kugla. Halo, u Zemunu. Halo, Pinki, halo, ko je? Perke je... Što se nerviraš? Ne, sve okej, nešto tehnički ovi problemi, to. Klasika, Žene u PMS-u, mi u tehničkim problemima. To je to. Moj fata se bude u sred noći, luje napolju 3 ujutru i neko im lupa na vrata. I mu otvara vrata i ispred njega stoji pijanac, odvaljen kao letka, razumeš. I pijanac ga zamoli da izađe malo da ga pogura. I ovaj kaže, ma nema teorije, čovječe, 3 ujutru jesi normalno, kao, i zaloti mu vrata. I pita ga fata, kao, ko je bio? Kao, ma neki pijanac, kao, trebaš da ga poguram. Pa si mu pomogao. Kao, ma nisam lud, 3 ujutru, napolju lijeko iz kabla, nema šanse, kao, sram te bilo, kaže mu fata, kao, sjećaš se kad smo pre 2 mjeseca, kad smo se vraćali od Sulje, kad su ti kola crkla po onoj kiši, da se on dvojica momaka nisu zaustavili, kao da se poguraju, kao nikad se ne bi izvukli dane, znaš. I kaže, moj, kao, posjedi se, znaš, kaže, dobro, ajde, daću i pomoći, ajde. Se otvara, uzima kabanicu, otvara vrate i viče, alo, jesi tu još? Se der kao, jesam. Pa gde si? Evo me na ljuljašci. Znate što nisi rekao da znaš dok se na početku. A vrate, neko mi slatkova, slušam te. Ajde, klađem nešto. Ajde, čao, zdravo. Ćao. Evo, Crvena zvezda povela u Pazaru, 1-0. Halo, ko je? Milan iz Šida. Idemo Šid. Idemo. Znaš šta mi je Severina rekla kad sam ukačio podnici na RedTube? Šta je tebi rekla? Da. Ne znam.
Dobrodošao u klub. Ja, modernizovanje. Pa malo. A dobro, reci mi, znaš šta je ironija? Ćao, zdravo. Ćao, zdravo, idemo odmah 011-3089-399-068-400-650. Dobro da imamo Rexona, ovde malo je vruće, pa se malo pršćemo i mirišemo i 400 sati zaštita i za muškarce i žene Rexona. Totalni hit. Halo. Halo. Ko je? Gianfranco iz Hira. Evo ga, Gianfranco, izvoli. Ulezi čovjek s jednom rukom u radnju i šta pita? Šta pita jedan čovjek sa jednom rukom? Ulezi u radnju, šta pita? Ne znam. Kaže, izvinite, ali ovo second hand shop? Majko! Brate, finale pre finala, šta je? Finale pre finala, nemam pojma. A nemaš pojma, vidimo se u nedjelju uveče, gde? Klub Plasti. Idemo, šta je tamo? Tamo, žurka godine. A, koja? Teddy Party. Vidi ga kako zna. Sve znam. Ne, naravno. Ajde, stavit ću to u stvari ne znam, vidjet ću, možda ti poklonim kuglanu kasnije, ali možda ne, možda sledeći put. Tako da, ajde, čao, zdravo, kuglano Žabac od sledeće na Vidikovcu u full priči, halo. Halo. Ko je? Stevan, Beograd. Ajmo, Stevane. Može bez ovog pitanja, zato što ću uništiti fazom. Ono šta kaže, šta ne kaže i ostalo. Dobro, ajde. Kaže, otvara Japanac firmu u Srbiji, znaš, i zaposli robota na zapošljavanje, stavi robota da zapošljava ljude. I ulazi ti prvi čovjek i robot kaže, dobar dan. Ovaj kaže, dobar dan. Kaže, jel pušite? Kaže, ne pušim, ne pušim. Kaže, jer pijete? Pa kaže, popijem tu i neku čašicu. Doviđenja. Znaš, joj izađe. Ulazi sljedeći isto priča kao, dobar dan. Ovaj kao, dobar dan. Jer pušite, kao, pa ne pušim, kao, jer pijete, kao, pa popijem tu i neku. Doviđenja. Ulazi treći. Kaže robot, dobar dan. Dobar dan. Doviđenja. Znao sam, čao, zdravo, 16:22, idemo dalje, ajmo Zlatara Ljubica Kragujevac, McMill Burger, full priča, idemo Brooklyn Pizza, ja morate probati pizza sandvič. Nenormalno. Halo. Halo. Dobar dan. Doviđenja. Ajmo, stišite malo radio, slušajte nas slušalici, ko je? Jale iz Kraljeva ovdje. Idemo Kraljevo. Jel znaš nekada klinac ulazi u taksi sa čokoladom? Ne. I pita ga taksistu, je li molim što jedeš tu čokoladu? I klinac mu kaže, znaš li ti da je moj deda živeo 105 godina? Kaže mu taksist, zato što je jeo čokoladu. Šta mu kaže klinac? Ne znam. Zato što je gledao svoje poslove. Idemo. Šta je finale pre finala? Kad ti sa devojkom prešvalerki. Ajde. A nije. Dobro. Ne, nije. Mada imaš dobru maštu. Dobro ti radi mozak, ali nije to. Dobro. Ćao, zdravo. Ćao. Moram da poštujem pravila zbog toga, inače da. Ljudi koji su mi dali pitanje isključivo žele takav odgovor tačan. Halo. Ćao, Miki ovdje. Ćao, Miki, odakle? Iz Beograda, kako je? Evo kako mora. Dobro, može jedan kratak, pitalica. Aj. Zašto je Usain Bolt najbrži na svetu? Zašto je Usain Bolt najbrži na svetu? Da. Ne bi znao. Zato što ga juri Tyson Gay. Može i tako. Reci mi šta je uspeh? Pa nemam pojma. Ali mogu još jedan kratak? Možeš. Šta ćeš da radiš kad je ispred tebe svemirski brod, a iza tebe formula? Kažem ovom da ugasi ringišpil ili već. Bravo, Pope, bravo. Idemo, čao, zdravo. Ćao. Messi, vrhunska pizza. Sara Dušana, 72, Dorčol. Halo. Doviđenja. Dobar dan. Dobar dan. Ko je? Ovdje Andrija. Andrija? Munze Konza. Idemo Munze Konza. Kaže, šta radi Roda kad isporuči bebu? Ne znam. Pa vrati se u šlicu. Dobar. Brate, li kuglaš? Kuglam. Imaš ekipu za kuglanje? Pa naćemo. Jel bi kuglo malo u Pinki u Žabcu? Nemoj, to mi je daleko, imam 150 metara do njih. Pa dobro, ništa.
Jel bi kuglo ili ne bi? Da. Dobio si kuglitis, žabac, kuglana, ludilo. Velju, hvala. Nema na čemu. Ne čuo. A, čuću, ne brini, ostane vezi, samo ti bicuri uzme broj telefona i ovo zvaćete neko iz kuglane da zakažeš termin. Hvala, ljubi. Ćao, zdravo. Ćao. Vrati se u šlic. Dobra, fora. 011-308-939 i 068-400-650. Lanko, zovete ih izvani. Halo. Halo, ko je? Halo, Kići, idemo na Pope. Idemo Munze, gospodin koji je malo pre zvao, pukla je veza, nek nam se javi da bi mu podelili nagradu. Ajmo. Brate, znaš ono kad učiteljica pita u Sarajevu, brate, za decu, kao za koju su valutu čuli. Dobro. Znaš šta, ne znaš? Ne znam. I kaže, prvi mali, kaže, ja sam čuo za novčanicu $1. Kaže, bravo, jeste, to je američka valuta. Kao sedi, evo 5. Kaže, drugi mali, kaže, ja sam čuo za funtu. Kaže, bravo, to je engleska valuta, ovo sedi 5. Kaže, mujo, puta. Kaže, šta puta? Kao puta novčanica. Valuta kao. Nije, kaže, to valuta. Kaže, jeste. Kaže, meni sestra kad dođe iz Sarajeva sa fakulteta, pita je baba, koliko si dala za tu bundu? Kaže, sestra. 3 puta. 5 puta, da. Da. To je to, dobar je Vicić. Dobar, nema šta. Tebi hvala što si se javio, izvini, pogodio sam, ćao, zdravo, idemo dalje. 068-400-650 i 308-9399, 011 pozivni za Beograd. Ta. Najlepši tata na svetu. Halo. Ko je? Ćao, Ko je? Kaluđer, odakle? Podgorica. Idemo Podgorica. Ovako, po šazveku tazbeno i pošto se sa ženom nije odavno gleda, desno lijevo, oni se dogovore kako će da spavaju, pošto se bilo dosta nagomilo u kući i ona kaže, ja se navuju čarapu na lijevu nogu i propoznaćeš. Pita je majka, što to radiš? A veli, boli me glava, nešto desno lijevo. Boli me glava, pa da navučem čarapu u njima. Ona veli, i mene isto nešto boli, navuču i ja. Najveće zep, opipa, okroji, desno lijevo. Što nisi sinoć dolazio, pita ga žena šitro i dan. Jesam, kako nijesam. I oni ukapiraju desno lijevo, a šure su mu spremile, zaklali, bola, čuda, ne znam ja što. Moramo da idemo desno lijevo, kaže desno. Ma ne može, zaklali smo, pripremili desno lijevo. Ma moram i gotovo. A što nam jeba majku sad? Bogom, ja nisam kriv što mu je navukao čarapu na nogu. Simpatičan već mora da priznam, simpatičan, nije bitno, reci ti meni, znaš? Vozim pa sam onda... Nije problem, znaš li šta je ironija? Nećete zadržavati. Nije ja, tebe vidimo se na Plavnici, da će Bog. Halo. Dobar dan, izvolite. Esko iz Njemačke. Iz Njemačke? Da. Dobro. Jučer smo se čuli na antidepresivima. Da, pa smo... Izvoli. Što se radi? Dobro. Evo, nije loše. Odlično. Može jedan iz dijaspore? Može. Evo ovako. Ima diskoteka gdje se okupljaju ovi naši, mi svi nekadašnje Juge. Dobro. Prilazi momak... Luda balkanska, dobro. Ba, normalno. Prilazi momak djevojci, čini vizimala, ja mislim, krajnje vrijeme se upoznamo, mi smo iz istog mjesta. Sad ona, a odakle to ti? Šta kaže ovaj? Ne znam. Iz pičke materine. Samo bi zamolio sve ostale da dobar je vic, da malo biramo reči, ali dobro, ne bi vic bio vic da nema toga, tako da to je dobro. Imaš još neki, pošto ne znaš čime... Može jedno pitanje. Kad je najviše Cetinjana poginulo? Sad nemam pojma. Kad su s Kuburom igrali ruski rulet. Ajde, pozdrav. Ćao, 1628. Znam, rimujemo svi, 011-308-9399, 068-400-650, svi izgurana kontra kviz, Brooklyn Pizza za vas. Uglana Žabac, sve smo podelili jednoj ekipi, ali je pukla veza, vidjet ćemo šta ćemo, naravno Zlatar Ljubić, Kragovac, Cooler Master i naravno Rexona, 48 sati zaštite, samo se pršćemo i mirišemo. Halo? Ko je? Novi Sad, Pope. Ajmo Novi Sad. Može jedan. Može. Znaš kad su trojica iz izlaska urađeni svim i svačim
i došli da uzmu taksi. Dobro. I sad znaš, ulaze u taksi i taksista gleda ih na ogledalo, znaš, vidi da su mrtvi, ajde, uzme, upali auto i ugasi ga, okrene se i kaže 20 evra. I sad, brate, oni izlaze napolje, njih trojica, izlazi prvi, kaže hvala majstore, izlazi drugi, vadi 20 evra, plaća. Šta radi treći? Pa ne znam, udara ovome i kaže, vrate, mnogo smo brzo išli. Pa tako je, to je, mogli smo izginemo. Da, može još jednom. Ajde, takmičili se Rus, Srbin i Amerikanac koji ima najdalje pamćenje, znaš šta je? Dobro. I sad kaže Rus, kao, pa ja se sećam kada me je majka dojila, znaš. Kaže Amerikanac, ja se sećam kad me je doktor lupio po guzi da prodiše, znaš. A kaže Srbin, ide moj čale livadom, čuva ovce i dolazi tako na jedno brdašce malo, seda i počne da se samo zadovoljava. I jednom počne da viče čoveče i krenemo svi napolje i ja krenem i uvatim se za nešto čvrsto, znaš. No. Drž se mi lutira ako sad ispadneš nikad čovjek od tebe. Da, dobro sećanje, da. Ajde, pozdrav. Ništa, veliki pozdrav za tebe, idemo na još jedno uključenje, onda opet malo muzike, malo reklama i vrlo brzo se vraćamo u program. Halo? Idemo ponovo za trudom devojku i ovaj put nemojte mi zaprijeti. Ajmo. Kaže, dolazi devojka kuća, 18 godina, znaš, žali se mami kako je trudna. Dobro. Mama tu počinje se dere na nju, kao znaš, čuti kao čuće tata, ma šta čuće tata, ona zove tatu, tata dolazi tu. Šta je bilo, kao, mama tvoja trudna, bre, 3. mjesec, ko čale tu popizdi, znaš, kao, šta, ko je, bre, reci mi da ga slovim ko kifu, uzme telefon, nazove dečka, pola sata možda dolazi lik, Ferrarijem parkira se aktovka u ruci, naočare, sređi godin. Vidi, ako bude žensko dobit će kuću i bazen i auto. Ako bude muško dobit će 2 kuće, bazen i auto. Ako ne bude ništa, boga mi će praviš ponovo. To je to, hvala ti puno, idemo na malu muzičku pauzu, reklame, vraćamo se u program. Guarana, kontra kviz. Kviz, Gorana, kontra kviz. Samo da vas obavestimo, sledeće nedelje i specijalno broj telefona za Bosnu. Banja Luk. Halo. Opet legendo. Ko je? Bo Seger iz Podgorice. Ajmo, Podgorica. Šta ima je? Sve sroštilja. Dobra. Slušaj ovo. Bili ti bogataši bez kućnih, znaš. Dobro. Zaglavili u nekom kafanu do 3 ujutro. I dolazi majka ovoga bogataša. Veli mu, jeli, imaš li ti kuće? A dolazi majka ovoga bez kućnika i što mu veli? Ne znam. Jeli? A jeli? Dobre, pa. A reci mi, dolaziš u Plavnicu 17. Dolazim. Biće vrhunska priča. To ne smije se propustiti. Vidjet ćeš, reci mi, znaš šta je uvo? Ne, Bogom, ne. Ništa, ne bi ti više zadržavao. Ćao, zdravo, veliki pozdrav. 16.38, 17. april. Halo. Šest kviz, Gorana, kontra kviz. Alo. Ko je? Sava. Sava, da. Ajmo, Savo. Jeli, zašto ne pevam kad se tuširam? Šta, brate, izvini? Zašto ne pevam kada se tuširam? Otkud ja znam što ti ne pevaš? Pa, zato što se bojim da će dođe Pitbull da napravi duet. Idemo, mačko. Aj, zapevaj nam nešto, molim te. Ne znam, jevi. Bilo šta? Pa ne znam, šta da te. Pa kako onda? Čega se bojiš? Pa da će dođe Pitbull. Pa zato što dobro pe. Aj, bilo šta, evo ti ovo, wake me up, možda. Nemaš ti pojma. Reci ti meni, da li znaš
Da li znaš šta je to uspeh? Uspeh? Da. Ne znam. Ne bi ti više zadržavao. Ćao, zdravo. Ćao. 21, zapamtite taj broj. Halo. Halo. Ko je? Stevan. Stevan, koliko imaš godina? 14, stalno me pitaš koliko godina. Pa zato što smo rekli od prošlog puta da ispod 15 ne može, ali ajde, progledat ćemo ti kroz prste, ajde. Ajde. Ovako, bili baba i deda. Dobro. Jel me slušaš? Slušam. Imali medveda? Baba i deda bili imali medveda? Jesam, me čuješ dobro. Joj, zašto je počeo raspost danas? Ajde i? Šta pište? I medved ti zvao, sluša muša, jeo govna, kome sluša. Bravo. Šta ćeš kao nagradu, ajde? Šta? Da, šta bi želeo kao nagradu? Kuglanje. Kuglanje? Dobit ćeš kuglanje. Ostani na vezi. Ajde. Evo. Šta rade sedmacije, majko? Kaka ludilo, a? Halo, ko je? Halo. Ko je? Ćao, brate, Pera ovde. Zdravo, Pero. Šta radiš? Šta misliš, brate? Pa, nemam pojma. Slušaj. Ajde. Blej, brate, klinac gajbi, znaš. Dobro. I zovu ga svi crni. Dobro. I mama odluči da mu pare kao da ode da kupi neke stvari, znaš, on ode sav happy. Ide on, brate, gleda stvari i uzme crni duh, znaš. I što crni, brate, beli? Ne, i dolazi, brate, gajbi i pokazuje Kevi, sav sreća onako duh si, šta mu kaže Keva. A što crni, beli, sine? Što crni, beli, ne znam, brate, nemam pojma. A što crni, brate? Da, šta je ironija, brate? Ironija? Da. Slabo, brate, slabo, ajde. Ćao, zdravo. Ćao. Dakle, od danas, ispod 15 godina, ispod 14 godina. 14, ispod 14, ne mogu ste javljati. Za 15 ćemo progledamo kroz prste, znači tek od 16 pa na gore. Tako. A bre, halo. Halo. Ko je? Vesna Podgorica. Idemo Vesna. Pita Perica učiteljicu, da li je Tihi okean voza tih? Ona mu veli, možete postaviti gluplje pitanje. Što je on postavlja? Ne znam. A kad je umrlo mrtvo more? Dobro. Reci mi, ajde, ti si žensko, možda i pogledaš. Šta je finale pre finala? Ne znam ti ja to. Ne znaš? Ništa, Bogu mi, prijatno. Smo se na Plavnicu 17. maja. Jeste, mi, Đode Silva i DJ Marčez. Tede ekipa, to je vrhunska, bit će neke igračice i nešto. Taksi do tamo je 5 eura, ja mislim da su organizovali. Tako da. Ne bih te više zadržavala. Ćao, hvala ti puno, vidimo se na Plavnicu. Halo. Halo, Pope. Ko je? Šantić. Aleksa? Tako je. Poštovanje. Može kombinacija. Može. Može. Reci mi, ovo je tvoja stara jedna fora, ne znam da ćeš se setiti. Gde? Šta je to prvo kresanje? Zapaljena prva cigara. Pa, kad prodavačica uzme upaljač i proba da vidi. Jao, jeste. Tebra, znaš da se nisi setio toga. A gdje živiš, gdje si, šta si rekao? Ja sam trenutno kod sportskog centra Milan Gale Muškatirović. Tebra, gdje je to? 25. maj. Dobro. Ti si za Messi pizzeriju, može? Može, naravno. Jedna pizza za tebe. Ostani na vezi, zvaćete ljudi iz pizzerije. Važi, hvala. Čao. Tu je još i Brooklyn pizza, ljudi, pizza sandwich, to treba prodati u Brooklyn pizzi. Keva, ono nisi. Da, mora zovemo, da. Halo. Ko je? Pope, Podgorica. Ajmo, Podgorica. Znaš što kaže Goran Karanka i Deko Vukan iz Ere? Goran Karanka je... Ne znam. I ove dvije duše. Dobra je fora, reci mi, jel ti znaš šta je finale pre finala? Ne znam. Ništa, ne bi ti više držao, idemo sa Plavnicu, obavezno dođe, bit će vrhunski. Idemo, Gile, ajmo, šrni, let's fuck.
let's fuck. Let's fucking Podgorica 21. Halo. Halo, Pape. Ko je? Filip ovde. Ajmo Filipe. Imam jedan dobar vid za tebe, brate. Reci mi, znaš šta je to veliko zeleno skače drveta na drvo i šuška? Veliko zeleno skače drveta na drvo i šuška? Da. Evo, znači, pojma nemam. Tarzan u zelenu šuškavcu. Znaš koliko je glupo? Ali mnogo glupo. Ja ne verujem. Čekaj, šta bi ja tebi isto glupo mogao pitam? Hello, Poša. Čekaj, šta bi ja tebe mogao pitam? Ali da je baš glupo. Ajde, brate. Nemam toliko glupo, ne. Reci mi, šta je ironija? Nemam pojma, brate. Ćao, zdravo. Ćao, zdravo. Ajde. Halo. Ko je? Pozdrav, Pope, Marko Tivac. Idemo, Tivac. Imam 2 komada, mislim da su dobre, možda nisu loše. Može, Port Montenegro, ajmo. Evo ovako, kaže, dolazi lik u salon automobila i dobar dan, izvolite. Da li imate najnovijeg Juga? Ima, naravno. A recite mi, pita sad ovaj kupac, je li ima klimu? Ima, kaže, kako nema, klima, ABS kočeni sistem, kaže, pri većim brzinama kao krila se rašire, otvaraju se sa strane, jugo polijeće, kaže, ovaj kupac, čekaj, ti to mene zajebavaš? Pa ti si prvi počeo. Ti si prvi počeo. A drugi? A slušaj što, kaže, pita druga, sreli se kao, čao, druž, šta im, reci mi kakav je bio keks sa onom curom? Ma, kaže, brate, ko pilana. Ko pilana jedno. Aha, ko pilana. Pa kaže, ona radna kodaska, ja pijem koleca. Koliko u životu takih seksova smo imali svi. Da, upravo tako. Dobro, to je istina, to nije vic. Tebi hvala puno, ako budeš mogo stati na Plavnice. Važi, čao, zdravo, idemo dalje, 011-308-939, 068-400-650, Uglana Žabac za nedjelju dana na Vidikovcu, kreće sa radom, ludilo. Halo. Pope, Bobo Ceger opet. Ajmo, Bobo. Slušaj, evo. Ajde. Upoznaju se Makedonac i Podgoričanke. Dobro. I veli Makedonac, ja u Makedonija, a što mu veli Podgoričanke? Ne znam. Ja krava iz Podgorice. Majko moja. Brate, mnogo ih jašete tamo, vidim ja to, ali dobro, ne. Reci mi... Ludi. Pozdravi. Koga da pozdravim? Roštilj. Hoću. Sve s roštilje. Sve s roštilja. Fali malo belog mesa, ali bit će. Vidimo se na Plavnicu, veliki pozdrav. Ćao, zdravo. Bicurio ćeš da te... šta? Halo? Ko je? Zdravo, Pope, pozdrav za sve, Miloš ovde. Zdravo, Miloš, dakle se javljaš? Iz Beograda. Idemo. Pazi ovako, bile bliznakinje. Dobro. I dođu kod babe i kažu, baba, ti si iskusna, ajde kaži ti nama šta je bolje. Da li je bolje da bude debeo, a kratak, ili tanak, a dugačak? Šta kaže baba? Pojma nema. Debeo samo, nema veze što je dugačak. Bakute, šta ćeš, a reci mi, čekaj, znaš šta je ironija? Ne znam, brate, šta je ironija. Što tako odlučavam te? Možda sam nešto drugo znao, ali... Dobro. Ali znam od čega se prave junači. Od čega? Pa od juneta, naravno. To je šta, Macmill, jel? Macmill, i jede ti se, jel? Pa kako? Izuzetno. Pa kako? Dobit ćeš Macmill obrok za devojku. I tebe. Može da se javiš, dobio dečko Macmill obrok. Za, ne znam ko je, Bicuri, javi se. Ostani na vezi. Važi. In the music. In the house. 21. Šta? Da vidim crveno na čelo. Halo. Ljubi brat. Aleksis Jagodina potrebno. Idemo, Jagodina, ovo ono. Znaš ti kad došla glumica iz Indije na casting za ulogu u španskoj seriji? Dobro.
I kaže, naša serija, slušajte, naša serija ima 150 epizoda i vi ćete igrati devojku koja dolazi da se uda. Kaže, šta je odgovara ova glumica? Nemam, brate, pojam. Šta? Samo 150 epizoda, pa meni toliko treba da siđem ni stepenice. A što jeste, brate, ili kad se prospe perinač, koliko njih puta treba se pogledati, da si merio nekad? Da, pa ja koliko puta... 27 pogleda kad se prospe perinač. 27, reci mi finale pre finala. Ne znam to. Ne znam, brate. Ništa, onda ne bi te više zadržao. Zdravo. Halo. Yeah. Halo. Ćao, Pope, deki, ovdje Kragujevac. Ajmo Kragujevac, Zlatar ljubi za tebe, 5000 DG ukoliko pogodiš. Kaže, na času učiteljica pita Pericu koliko je 1 plus 1, Perica viče 2, koliko je 1 plus 2, Perica viče 3, koliko je 2 plus 2, Perica viče 4, ustaje mali Zemunac, puca u Pericu, pita ga učiteljica što ga je ubio i šta kaže. Nemam pojma. Zemunac mnogo je znao. Idemo Jagodina. Reci mi da li znaš. Znaš li šta je jupa, brate? Ne. Pjaznina u zidu. Ćao, zdravo. Ajmo još jedan popet reklame pa se vrćemo u program. Halo. Zdravo, Pope. Zdravo, ko je? Milan, Niš. Idemo Niš. Kako se R kaže unazad? To je to. Ajde, čao. Ajmo, imamo vremena za još jednog, ja. Halo. Lasiono, čuješ li me? Halo, jesam u programu. Jesi. Ajde, Marko, da farmaceut. Aha, da farmaceut Marko, izvoli. Ajde, imamo kada dođu, ne znam, teški dani kad odu svi rani. Kad ode porodica u New York i sad krenu kao taksi iz Ustave i ne znam, ulica, street, kako se kaže, crvac vozač taksista i kao, pa pričam ja srpski, kao, nije problem. Jer kao stvarno pričate srpski, kao, pa da, studirao sam 10 godina u Beogradu. A upao sam u neko loše društvo. Jeste. Ja možeš jedan brzi. Ajde brzi. Kako slepac nalazi red u bioskopu? Pojma ne. Teško. Ovaj ti je dobar, ali je bio bonus, tako da, čao, zdravo. 16:50, idemo do kraja muzička numera, reklame i vraćamo se u program. 6 kviz, Gorana kontra kviz. Guarana kontra kviz. Ajde, nastavimo da igramo. Afrotek. Ovo 6 kviz, Gorana kontra kviz. Ajmo malo prskalice. Rexona, osjećate miris? Osjećate, dobro je to. Halo. Ćao, Pope. Ćao, ko je? Ćao, Čika Velja. Da, Bonu, ajde. Pope, šta je paradoks? Paradoks? Pa ne znam. Pa to je kad žena dobro ljubavnika zove pastuvom, a to je u stvari životinja koja oplodi kobile. Brate, znaš da si u pravu? Pa nego kako. A odakle se javljaš? Kragujevac. Kragujevac, Zlatar Ljubić, ako odgovoriš na pitanje šta je ironija, fudbalska ironija, evo da malo pomognem. Daj uvce. Daj baba glavu. Daj uvce, jel prase za uvce? Nije prase za uvce, ajde. Ironija, fudbalska. Nemam pa. Ne bi ti više zadržao, ćao, zdravo, veliki pozdrav za Kragujevac. Idemo 068400650. Opet. Ko je? Podgorica, vrate opet. Ajmo Podgorica. Alo. Podgorica. PG calling. Kao Pope Miličko, Niš ovde. Idemo Niš. Ja znaš ti koja se životinja okrene nakon smrti 50 i više puta? Pa prase, jaganje. Bravo, Pope. Idemo čao, zdravo. Ćao. Halo, ko je? Jeste rockeri. Evo, brate, rokujemo, repujemo, funkijemo, malo. Kako ide, ste dobri? Ako bogovi. Može jedan vid? Može, naravno. Došao vas.
Znači, ulaze 3 Podgoričanke u jednu zgradu ulaz, razumiješ, u lift. Dobro. Jedna ima 24 godine, druga ima 20, a treća 18. Dobro. I sad ova od 24 godine kaže, pogledaj samo u čošku, čuvačka, znaš kao. A, ovo je nije iz kraja, ovo je nije iz grada, ovo je nije iz Podgorice, to? Ne. Nisam pogodio. Ne, ova od 20 kaže, glupača, to nije čuvačka, to je perva. Dobro. A ova od 18 saginje se dohvatio na prst, lizno i kaže, nije iz ovoga ulaze. Dobro, bio sam blizu, ali nema veze. Reci mi, znaš šta je finale pre finala? Što je? Finale pre finala. Ne. Da, ništa, čućete u sljedećoj epizodi. Za sada, Ćao, zdravo. Ćao, zdravo. Idemo Plavnica, 17. maj, Podgorica, Plavnica Resorts. Haos. Plastik, nedelje uveče, TDI Party. Sobota Svilajnac. TDI Party. Party. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Da, Kraljevo. Ajmo Kraljevo. A to znaš ti šta je dupla ironija? Dupla ironija, nemam pojma. A ti kad kenjaš tvrdo, a kica ti meka je. Sve reci, si u taksiju ili si u kolima policije? U taksiju, brate. Da, potko, znam, ne znam, Markis i Borkis, to ono. A, dobro, je li gužva u gradu, jeste? U Kraljevu, to nije. Nije, a ovamo je katastrofa. Pa i vi ste metropola, mi smo Palanka. Da, mi smo metropola, kad padne kiša, haos, totalno. A, reci mi, da li znaš... A, Bicur je poludao nešto, da. Šta je finale pre finala? Ne bih te više. Ja tebe, čao, zdravo, veliki pozdrav za Kraljevo, idemo odmah, nećemo večeras. Halo? Halo, Brooklyn Pizza, ko je? Gvozden ovdje ispred Niša. Kako? Gvozden ispred Niša. Gvozden ispred Niša? Ispred Niša. A, izvini, molim te. To ti je kod Cetinje odmah jedno selo. Izvini, nisi te čuo, majke mi. Da. Što je gužva ovako na Gazelu, brate? Ti si ovde, a na Gazeli? Ovo je tragedija. Brate, ne znam, ovde čim se kokoška po piški haosa, zamisli kad padne kiša. Ovo je palo je sve izgleda. I danas jeste, ajmo da te čujemo. Nije vic anegdota, je živa istina. Ajde. Kaže djed 80 godina momčićima, neki momci grevete ili što. A viču klinci, ne djede, rano je još za nas. Viču djede, moji momci, ja sam u vaše godine onu rabotu lomio držalo od motike. Moga bi sad, ali nastavi. Ali mi slabe ruke. Jeste, ruke su ga izdali. Dobro je, uspeo sam. Idemo, hvala puno. Bravo, majde. Ćao, zdravo, 011 089 399 068 400 650. Bangladesh. Adelante, trafikante. Halo. Halo, zdravo. Ko je? Šomije. Ajmo Šomije. Šta ima? Evo, brate, svega ima. Žene flašom piju vino i to. Moram da te pitam nešto, pravo. Aj. Hoćeš s plavušama, hoćeš neki sa devojčicama u kolicima, šta ćemo? Devojčice u kolicima ne postoje, ne želimo, sa decom, znači ostaju plavuše. Nisu, nije dete, samo mislim devojka u kolicima. Dobro, ajde, može. Ajde, može. Kaže ovako, vidi neki lik u kafiću, bleji i snimi devojku, svidjelo mu se, međutim gužu u kafiću, ne vidio ništa, znaš. I kao jedno pivo, 2 piva, 3 piva, kao prići ću joj, čao. Prilazi on njoj, čao, baš si mi se dopala, ako bi mogli popijemo neko piće, tamo vamo. Tako, pa dobro, nije problem, kao, valjda vidiš, kao, pa ne vidim, kao, pa ja sam u kolicima. I šta će njemu glupo tamo vamo, kaže, pa dobro, bože moj, šta ima veze. Aj, kao, izađemo samo van kafića, pa prošetamo malo, to jest ja tebe povezem i tako, ajde, kaže, baš. Krenu oni, poljube se tamo ovamo, dođu do rade onu stvar,
kaže ona, pa kako ćemo sad naš? Ma kaže, nemoj ništa da brine, šta ćemo nešto smislimo. Kaže, pa ajde, pazi, imam ja predlog. Ti mene uvatiš, kaže, iz kolica i okačiš me na granu, ako nije problem, držim se ja rukama za granu, nije frka. Ne znaš vic? Ajde. Kaže, ajde, tako ćemo, ništa. Ona uzme od nju, okači je na granu, bleji ona tako, on završi celu priču, vrati je s grane, stavi je u kolica i odveze kući. Ti si prvi koji mi ovo radio. Da. Drugi su me ostavljali na grani. Pa što kad ti pitave, znaš. Ali samo ti kažem nešto, bolje slušaj ovo, molim te. Odnese kući. Dobro. Spava s njom, poljubi je za laku noć. Puče veza, spava s njom, poljubi je za laku noć. Ona mu kaže, ti si prvi koji je ovo radio. Šta ko je spavao s tobom? Neka, drugi se mi ostavili na haubi. Malo je rekao verodostojnija priča, ali da? A, ti zami, jeste. Ti nikad ne bi ostavio devojka na haubi. Oh. Ti si gentleman, pa tako, 21. Halo. Halo. Pope. Molim. Podgorica, vrate opet. Ajmo Podgorica opet. Jo, nastavili ti porodica slike Etiopljana, znaš li? Na bar kod? Jeste, brate, bravo. Ćao, zdravo. Zdravo. Halo. Ko je? Rašo iz Požege. Ajmo Požega je, kažem, Cico lezi, na nije htjela legne, nego sedna. Reci mi, pita tata sina šta je to, ima 4 noge i ne mrda se. Sin mu kaže stolica. A šta mu kaže ćale? Ne bi znao. Drži njegovo kuće i kaže nije ovaj put. Da, dobro. Reci mi... Kako se zove boginja Reume? A ne znam, brate. A Koštana, brate. Jebi ga, brate. Onaj mali te malo prenahrani sa G, brate, i dade mu nagradu. A nema veze, neće valjda više se javlja, A šta ćeš, to ti je to, sedmaci i ludaci. Znaš ono se, 7-4 carevi. Ne bi ti više držao, ćao, zdravo, 17.06. Reload, ajmo puni, halo. Halo, Pope. Ko je? Ćao, Vaci, Pančevo ovdje. Ajmo Pančevo. Slušaj, znaš što ti se Nemac u stranici Srbim takmičili koji uzdu brži mašinu svoje žene? Ne. Dolazi Nemac i kaže, brate, ja sam svoj ženi uzeo takvu mašinu, ono nije zdravo, brate, od 0 do 100 ide za 3,2 sekunde. Sad ovo dvoje, šta si uzeo? Kaže, ništa, brate, ja uzeo Ferrarija nekog najnovijeg, ono. Kao da ja dolazi Nemac i kaže, ja sam uzeo svoj ženi takvu mašinu od 0 do 100 ide za 2,3 sekunde. Kao, vrate, šta si joj uzeo, znaš, kao, pa ja joj uzeo najnovijeg Porschea, ono. Dolazi Srbin, razmišlja, kaže, brate, ja sam svoj ženi uzeo takvu mašinu, kaže, od 0 do 100 za sekund. I ovo dvoje, kao, daj, ajde, ono, nemoj da laži šta si joj uzeo i šta je Srbin uzeo. Tebra, samo različnim šta je mogla budala da uzme. Ne znam. Vagu, brate. Da, znam, zaboravio sam. Jaoj. Brate, dobra ti je fora. Jeste, a? Jeste. I ja sam rešio da ti ostaneš na vezi. Može. Kada ćeš za Beograd? Svaki dan studiram. Odlično. Znaš šta moraš da probaš? Šta? A gde studiraš? Na Voždovcu. Na Voždovcu? Bravo. Znači vidi. Šta mi daješ da jedem? Da, naravno, ali vidi, pored Brooklyn pizze, moraš da probaš pizza sandvič. Dobro. Tevra, nisi jeo to u životu. Kad budeš jeo, ti mi se javi da vidim šta ćeš da mi kažeš. Važi, brate. Važi, ostane na vezi ti bicuri uzme meru. Alo. Halo? Dobar dan, dobrodošli. 6 kviz gura na kontrakviz. Ajde se pršćemo, Reksonica. Ko je? Stefan iz Zemuna ovdje. Idemo Stefana iz Zemuna. A reci mi šta ima novog, reci. Evo, jesi mi dobar. Jesi mi bobar. A, nisam boban, ali sam dobar. A reci mi kako se zove kokoška koja je u modi, brate. A? Čekaj. Nemoj da googlate tamo. Nema googlanja, brate, evo, gledaj na kameri, ne googlamo nikad. Ne znam.
Ajde, rođeni. Ne znam. Kokain, bret. Kokain. Igre za život, droga, ne. Reci mi samo, da li znaš šta je uvo? Uvo? Da. Brate. Ne znam, majke moje, brate. Ništa, ljubi brat, idemo muzikom, zajmo još jedan, pa da poslušamo Icona Pop, VC Martini, Pop i Martini, ovo ono, kavu i džin, to je sada in, idemo, ono, Pop i Martini, baš su par fini ovo, ono, počnem ja da repujem pardon, halo? Halo. Ko je? Uroš. Ajmo Uroš, tak se javljaš? Evo MML. A? Mali mokri lug. Duga. Ajde. Šta je ironija? Koja? Ova fudbalska? Obično? Nije to. Nemam pojma kad se... A ima više? Pa ne znam, recimo kad se ono... Ne znam. Kad si oko ga zoveš Ivica Dačić? Znaš da bi prošlo, neko nije to. Dobro, čekaj, još jedan. Ajde. Kako zove Vepar sa 3 noge. Pa ne prate, bra. Dobro. Dobro, ali pošto mi pobedio jedno, nema veze. Reci mi fudbalska ironija. Nemam pojma. Ništa, 2-1 za mene, ćao, zdravo, ne bi ti više zadržao. Muzika do kraja, reklame i vraćamo se u program za manje od 2-3 minuta. Guarana, kontra kviz. Samo hitovi. Halo. Alo, rođeni. Petko je. Petko? Gde si, bre? Te vremena posle. Ovo. Malo radim to, ti. Šta je život? Šta? Šta je život? Pa nije život jedna žena. Da, ekstra nena lepa, bre. A nije taj je? Nije. Onda život je reka. Život je more, pučina. Nine. Život je nekad civ, nekad žut. To se rima. Da, znao sam krut, dobro. Život je lutalica. Nine. A život je... lep. Pa dobro, u principu jeste. Ne znam, brate, šta je. A to ti je ono između datuma na spomenik, ona crtica, to ti je život. Bravo, brate, dobra je fora, samo se postavi, mora preformulišeš pitanje, šta je crtica na spomeniku između dva datuma? Meni su tako ispričali. Ne, dobar si, Petko. Okej. Da, šta ti je? Jesi dobro? Gladan sam. A, nešto si gladan? Ovo ko zmaj, brate. A, gde si, u kom si delu ti? Pa evo na Novom Beogradu. Tamo nema ništa ti damo što. Pa nema veze, idem ja do Pančevca, pa idem dalje, tamo te gušim među. A ideš u Pančevo, ni tamo nema ništa. Uzmi jedi nešto na silo, brate. Bez leba. Bez leba, ajde, bit, samo sekund. Ajde. Istori! Petko, ostane na vezi da ti uzmemo meru, dobio si Messi pizzeriju. O, super, inače moram samo da pohvalim, znači onaj Mac Meal što je bilo pre 3-4 nedelje kad je bilo, znači fenomenalno. Petko, svima. Šta moraš da pohvališ, čekaj samo da završimo. Da pohvališ Mac Meal, vrate, ja da vidi, sa nama sarađuje samo vrhunski. Opa! Pa nema zezanja, dođi u nedelju uveče u plastik, bit će ludilo. Ostane na veze, ti Poša uzme meru. Imaš sreće. Aj sad seksi glas idemo. Ćao, Petko ovde. Moje mere su, noge su mi nage, namazane kokosovim muljem. Halo? Halo? Ko je? Nikola iz Arilja. Arilje? Da, po prvi put. 100% pamuk. Nije. Namještaj. Ne, ima dobre, one majice na bratele, ovo. Čega? Imam, dođi da vidiš. Pa ne, pa znam, kupujem ovdje. Eto, pa dobro, možeš iz prve ruke, istinije. Da. Ajde. I jedno, šta je incest, znaš li? Pa incest je ono, brat, sestra, ćale, keva.
Ne, zabava za celu porodicu. Pa dobro, ja sam to teo da, ali dobro, svaka čast, lepo. Mislim, nisam to teo, nego sam išao u tom pravcu, ali vidiš da sam poludeo. Da. Reci ti meni, šta je, brate, food fetiš? Food fetiš? Jeste. A nemam pojma. Kod pečenja najviše voliš papak, da? Ne bi te više zadržavao, čao, zdravo. Ćao. Pakito, Volodja, Michael, Sergej, Kizami, Španac, Marčez, Joe De Silva, MC Pop, Plavnica, 17. maj. Halo, ko je? Igor iz Podgorice. Ajmo, Podgorica. Ovako, pričaju dvije zakanke, zove jedna drugu, jer djece mala, što će niš, evo spremam neki kolokviju, ajde baci to mala, jer ćemo nešto ugrati. Dobro, može i to. Može još jedan pope. Može. Ide majka šeta malog retarda. Majka šeta? Retarda. Većeg, dobro. Retard. Majko, vidi kakva riba. Vidi, majka, dobro, ti nemoj Bog sve te kazni, nemoj tako da pričaš. Vidiš tu, neće frizur da mi pokvari. Šta će da me kazni više, da, dobro. A znaš kad isto ide veliki retard sa tatom, ono. I kao, tata, molim si ne, baš sam žedan. Kao dobro da pijemo vodu, posle 5 minuta opet, tata, molim, baš sam žedan. Ajde pijemo vodu. I tako je ono, 5. ulica. Tata, molim, baš sam žedan. Ajde pijemo vodu. Sat vremena kasnije. Tata, molim. I ovaj već počeo čale da ludi. Tata, molim. Znači, ovaj kaže, šta je bilo, bre? Ali sam bio žedan. Eto, tako recimo. Ništa, veliki pozdrav za vas. Čujemo se, čao, zdravo. Ej. Kakav David Guetta i ostali. Kizami, Španac, Prebranac. Halo. Alo. Molim. Dali smo 2 termina za Kuglanu Žabac. I si uzeo od onog malog telefon to da pošaljemo i to. Kuglana Žabac uskoro na Vidikovcu. Halo, ko je? Halo, Pope. Ko je? Šumi from Sofija. Šumi from Sofija? Da. Sofija, ona Sofija? Sofija, Bugarska, da. Bugarska? Opa. Tačno. Ajde, pitanje, kako plače dete cirkuzanta, to jest onog koji radi u cirkusu? Ne znam. Pa a gledao sam neki spot, ali dobro, nema već. Izvini, ali sam te prešao. Pogodio sam. Ne. Nisam? Ne, ništa. Ništa, ma? Ništa, jesi. Jesam, ništa, čao, zdravo. Veliki pozdrav za Sofiju, ono. Jerke, možda se razvili Bugare, 6-1, i balerina, i vampiri, svi. Ono, halo. Zdravo, matora. Zdravo, ko je? Dragan, ovdje s leve. Ajmo. Njeni matori, znaš koja je razlika između nas, koji nismo vegetarijanci i vegetarijanaca, i njih, to jest. Tebro, znaš da nemam pojma. Pa, vrate, to što oni žive 5 godina duže, o nas tim što zadnje 3 godine provedeno saščanima. Šta? Duže 5 godina, žive 5 godina duže od nas, s tim što su zadnje 3 godine na sahranima. Dobro, totalno. Brate, bolesno je totalno, moram da se priznam, ali dobro, nema veze. Da li ti znaš? Da, jedna stara dobra fora, šta je to muška intuicija? Ništa, matori, ništa. Aj, znaš, brate, šta je, li želo saznaš? Da. To je kad se dogovaraš s ortacima da izađeš, a znaš da će riba da ti kika je. Ja. Reci. A šta je jedino što ne radiš prvih 6 mjeseci, mati, u vezi? Ne znam, brate. Pa ne ideš u WC, mati. Na veliku nuždu. Da, i ne puštaš golubu. Joj, brate, baš smo se otvorili sad, nema veze. Ćao, zdravo, 011 3089 399 068 400 650. Trebam te večeras. Alo.
Halo. Halo, je li to kontrakviz? Da, samo hitovi. To, ovde Bsa iz Zemuna. Bsa, lično. Reci mi, znaš ono za, brate, rista, kad ideš šumom, brate, hoće se ubije i to. Ko? Ris, brate, ono divlja mačka ris. On je ris? Ma, to, znaš, a? Aha, znam, brate. Ja, znaš, brate, onda ono, kad, brate, pričaju lik i likuša i kaže kao, lik likuši, kao, mogle bi dođeš večeras ko mene gajbi, kao, nema mi niko gajbi, to, znaš to? Pa kako će dođe ako nema niko? Ma ne, dolazi ona, brate, ono pozvoni 2-3 puta pokuca, brate, kad ono stano nema niko gajbi. Šta ti pričam, da? Kako? Ful. A reci mi finale pre finala. Finale pre finala, ja... Dobro, kako bi se zvao Charlie Sheen kada bi glumio u seriji kod Radoša Bajića? U Sim Charlie, brate. Nije, brate, Charlie Sheen? Razbijete. Ćao, zdravo, 17:22, što hoćeš, dobro je, što je? Bicuri brkoviti plavi prstu, pa ih zagaravi. Alo, selotejp. Ajde, veži, zamotaj. Alo. Opet legendo, Podgorica opet. Idemo Podgorica calling. Podgorica D-poa, ajmo. Alo, Podgorica. Šta se dešava s telefonom? Šta je? Alo, Podgorica. Vidi ga 20 kes što je se pomamio. Halo. Ko je? Rale ovde. Ajmo, Rale. Može biti. Romale, ajmo. Mojno to je. Pa ne, Romalije ovo. Za vreme rata u Bosni menjali Turci stražu. Dobro. I lozinka za promenu je bila vetar piri, fakat piri. Vajstinu piri. To je to, ćao, zdravo. Zlatar Ljubić Kragujevac, McMill Burger, full top priča što se tiče burgera, možda najjači u Srbiji. Naravno, tu su dve pice, Messi pizzerija i Brooklyn pizza, ovo je na Dorčilu Messi, a Brooklyn Voždovac, Vojvoda Stepe, 231, halo. Dobar dan. Mačak. From Čačak? Da. Lično. Dame i gospodo, Mačak, from Čačak. Rekao da se javnem, nisam odavno. On je muška starleta. Slušaj, Pope, kaži. Pazi ovako, jel ti znaš kako koju igru igra Vuješić Duško, a? Vuješić Duško? Duško. Ne znam. Ne znaš? Ne. Pa ne ljuti se Čoviću. Vidi ga mačkica što se ono... Može li još jedan kratak? Može, brate, te pregleda doktor Mačak. Ti znaš šta... Pa ne, pa Mačak dugačak, ali ovo je kratak, mislim, vic. Aha, da, dobro. Znaš šta je mortus pijan? Šta je? Mortus pijan, pa ono kad si mnogo jampi to. Pa da, ali šta, kako, to ti ono kad dođeš kući, znači odvaljen skroz posle žurke i lomiš i ono ustaje ti keva i vidiš i šta joj kažeš. Nemam pojma. Mutna, ali draga. Dakle, dame i gospodo, Mačak from Čačak, vidimo se 31. maja u Čačku. Vidimo se, pozdrav za ekipu MC Kizamija. Glasuj za 21. Ćao, zdravo. Ali vidimo se 31. maju. Nek se čuju, nek svi znaju, ostime baš u maju. Alo. Gdje je Boba Zdravković? Legendo prekida, drugi put prekida. Ne znam šta se dešava i treća sreća. Treća. Slušaj, ovako, imala baba 3 unuke, znaš. Dobro. I jedan u pitanje, što ćeš da upisuje, sine, I veli on, ja medicinsku. Doktor moj, čude, lijevo, desno, sva srećna. Pitao ja druge, ti li? Ja veli arhitektonski, on plato babino zgrade da pravi čude, sva srećna, znaš. A dolazi do trećeg. A ti ćeš... Ja veli pravim. I što mu veli bab? A boli ti dupe. Dobro je pravo, ali mas mi reći da ja ne pričam, a ne... A neka, nema veze, dobro, ja znam za ovde, ovde ti kruži priča, šta ćeš ti, sine, ja ću baba Megatrend, a boli te dupe. Što radi, čekaj, ne mogu biti. A eto, malo sam učio, čao, zdravo.
Ja hoću džem, hoću hleba, euro, krem, ja hoću sve. Holo, holo, holo. Honolulu, Honolulu, la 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 la. Halo. Halo. Ko je? Alo. Alo. Da. Je ne pleure pas. Je to pop? Jeste. To je iz Zemuna. Kako? To je iz Zemuna. Co? Da. Te bra, kod vas niko nema ono aca ili nego je sb, coa, gnernde. Ovo je muzika onda. Izvini. Je to kontrakviz? Ja, jeste. Kako si ti kad si bio mali, ajde. Igraju Perica i Jovica šah i šta kaže Perica i Jovica? Nema pojma. Nemaš pojma? Ne. Kaže Perica i Jovica uzmi ti crne, tebi mama umrla. A znaš kad ide Ivica i Marica kroz šumu, brad? Ne znam. I kaže Ivica Marici, ajde da smotamo. Kao nemo, izgubit ćemo se. Znaš što? Ne znam. Ajde da smotamo. Neće, ajde, smotaju i dunu, znaš. I posle nekih 20 minuta hoda, čuješ Maricu koji, Ivice, vidi kuće od čokolade je. Ne bi ti više zadržavao. Ćao, zdravo. Ajde, ćao, zdravo. Igre za život, droga, ne. Halo? Ko je? Alo, Željko. Ajmo, Željko. Znaš, ovo lete dva orlovi stoko. Kaže jedan, brate, više ne moramo rano da ustajemo. Ne moramo rano da ustajemo? Da. A ono orlovi rano lete, to? Da, umro Branko Ćopić. Pa to, da. Skočio sa stamu i to. Važi, te bra, ne bi ti više državao. Puc, ožeš. Halo? Halo. Ko je? Ćao, Stefan Beograd. Ajmo, Stefane. Debra, znaš kad Zemunac mali sedi u klupi i sad proziva učiteljica i kaže, aj ti kao Marice, reci koliko je 2 plus 2, 4 plus 4. Aj ga ubije zato što je mnogo znao. Da. Debra, malo pre bio taj vic. Ali dobro, nema veze. To je preko radio, preko ovoga interneta. Izvini, molim ti, bio pre sat vremena. Nema se vrtiš. Ništa, važi, čao, zdravo, idemo. Halo. Halo, kontrakviz. Jest. Jest. Dino ovdje iz Bijelog polja po petu. Ajmo, Bijelo polje, idemo. Whitefield. Whitefield, da mi pozdraviš tamo Rutovića puno. Može. I Milorada, i Senča, a i Zlatko. Slušaj, ble 2 dječaka na zidu, jedan siromašan, drugi bogat, znaš. Dobro. Iza ovog bogatog dolazi majka i kaže mu, jeli, imaš ti kuću bre, da sad kaže on siromašnom. Jeli? Bratić. Ćao, zdravo. Malo pre bio isti taj vic, idemo. Vat, još jedan pa ćemo malo da odmaramo. Onda idemo na reklame, ulazimo u foto, finish. Nema misliti da je Romana Fotos, nego foto, finish, to. Halo? Ko je? Stefan Čačak. Idemo, jesi mi dobar? Nego da sam dobar. nego da sam dobar. Jesi mi dobar, pitala me još, dobar kao grudište ima Irena Poša, ajde. Pope, znaš li ja čuvenu kinesku poslovicu, ko zaspi sa buljom što smrdi? Budite sa smrdljivim prstima. Jes. Jes. Kako sam mudar. Ćao, zdravo, idemo na još jednog. Ovo ima vremena, šta? Ovo, Shaken Sugar Star. 2 karte za rajd, ono. A ne, ovo je ticket to raid, kartu za vožnju. Ja sam mislio da ti 2. Daj 5 karata. Ama ne može, čovječe. Kako kartu? Avionsku, bre. Halo? 6 kviz gora na kontrakviz. Halo? Ko je? Halo, Pope, elektrotehničar calling. Elektrotehničar, a? Da. A čime se tačno bave elektrotehničari? Pa elektrotehnika je. Kao elektro i tehnika. Praviš ti robote i to? Ja sam elektrotehnika računara, jebije. Dobro, te ne opsuješ, ja sam mislio. A reci mi, jesu elektrotehničari napravili Robocapa? Pa verovatno. Ništa, ajmo. Znaš šta radi gluvonema devojka s drugom rukom dok mastubrira? Mastubrira? Mastubrira, ja. Pa da mastubrira, znam, to je kad masturbacija je u pitanju, onda ona stenje.
sve, znaš, možeš jedna. Pa, ajde, ali bez masturbacije. Dobro, znaš, u bolnici, znaš, neko kuca na vratu bolesničke sobe, znaš, ovaj bolesnik pita, ono, ko je to? Pa kaže, hemo, koji bolesnik, ono, kaže, koji hemo, znaš šta kaže? Ne znam. Terapija. Ja. Ti si malo bolesniji elektrotehničar, moram da ti priznam. Pa jeste. Reci mi, da li znaš šta je voćni dan? Voćni dan? Yes. To je dan za slot aparatima kod Jani. Bravo, dečko, bravo. Sad smo 2-2 i imaš još jedno pitanje. Ajde. A, može. Ajde. Šta je uvo? Uvo? Da. Ne znam, jebi. Brate, šta ti je sa tim bio ovo ono? Ne bi ti više držao, čao, zdravo, idemo još malo muzike, malo reklama, red sira, red krompira, ono i vraćamo se u program. Guarana, kontra kviz. Kviz Guarana, kontra kviz, moram postaviti jedno pitanje i odmah da odgovorim, nisam ga izmislio, javili su nam iz jedne banke. Halo? Halo? Halo, halo, halo? Halo? Halo, dobar dan. Šest kviz Guarana, kontra kviz. Dobar dan, ko je? Johnny KG. Johnny KG, ajmo. Evo, kaže ovako, ide liko s pustinju, smorio se, nema ovamo namo i sad nailazi na hotel. Dobro. I stiže u hotel i odmah se pojeli tu konobar, ono, kao sad spreman. Kao izvolite, kao, on kaže kao vode, kao, hoćete mineralnu, hoćete negaziranu, toplu, hladnu, ovo, ono. Vode, samo, kao, i ništa, donosim u vodu. Ništa, prolazi malo dalje, on kao, hleba. Pa hoćete kao crni beli, hoćete ražani, ovo, ono, samo hleba, i on mu donosi hleba. Prolazi malo kao, jaja, on kao, hoćete na oko, hoćete bareno, kako ćete, ono, šta mu kaže? Bole me. Češi! To je to. Ćao, zdravo, idemo, zdravo, živo. Cooler Master sa nama, Zlatara Ljubić, Macmill Burger, Messi Pizzerija, Cara Dušana 72, Dorčol i naravno Brooklyn Pizza, Voždovac, Vojvode Stepe, 231. Halo. Ćao, Nikola na vezi, Vladićin Han, pozdrav Pope. Pozdrav, brate. Šta se radi, ste dobro? Ko Bog, kako si ti? Super. Tvoji? Super, brate, sve ekstra. Ništa, pozdrav ih. Evo, hvala. Važi, ajde. Da pucam, ja? Pucaj. Znaš kad su uvatili 2 narkomana Popa, brate? Nadam se nisu mene. I ne. Ono pravog Popa, brate. Bace ga sa zgrade, kad si rekao nije Batman, to. Da. Ćao, Vladićin Han, ne biti više zadržavao. Ćao, zdravo. Pici, sad ću da spomenem ovo. Halo. Halo. Ko je? Ćao, Pope, Marko ovdje Kruševac. Ajmo, Marko Kruševac. Znaš, ono, kao putnički brod veliki, onaj kruzer, prolazi pokraj nekog malog ostrava, pustog, sred okeana, i svi putnici iz broda vide na ostravu nekog čovjeka duge brade kako skače, urla, maši sve snage. I jedan od putnika pita ovog kapetana, kaže, izvinite, kaže, ko je ono na ostravu? I šta mu kaže ovaj kapetan? Nemam pojma, neki svaki put kad prođemo na maše... Jest. Mogu još jedan krat. Aj. Isto, onaj najavljivač u cirkusu sa megafonom izlazi na početku i kaže, ovaj gospodin pored mene, kaže, ima izuzetno pamćenje, dame i gospodo. Ima sve da vas popišti. Da, sve. Ja se krenuo bežem kada rekao sam, imamo izuzetno pamćenje. Da, mi gospodo. Ćao, zdravo. 011-308-939-068-400-650, idemo dalje. Sam brzo ovo. Kao brzo mi prolazi vreme, halo. Halo, ko je? Pope. Molim. Podgorica, vrate, opet. Ajmo, Podgorica. Vidio, znaš kako se zove Šipak iz Komana, vrate. Šta? Šipak iz Komana. Ne znam. Narkoman, brate. Narkoman, Da, dobra fora. Ćao, zdravo, ajmo dalje, nastavljamo dalje, još nekih 10 minuta, pa onda ide Baba Ljuta, pa Irena Poša, pa ovo, pa ono. Halo?
Filipe, šta mi radiš? Ništa, evo malo tu po kući. Evo ovde, Kalu SM. What? Kalu Mitrovica. Mitrovica? Sremska. A Sremska. Slušaj, ovo, Ajde. bio čas matematike. I pitu učiteljica koliko je 2 plus 2. Kaže mali cigar 4. Šta kaže ceo razred? Kompjuter. Ramadan. Kompjuter. Ramadan. Bravo. Ćao, zdravo, ajmo dalje, idemo odmah, nećemo večeras. Halo. Halo. Ko je? Nikola iz Podgorice. Ajmo Nikola, daj mi onog malog za Brooklyn. Ko je? Nikola iz Podgorice, ajmo. Tako je. Znaš i zašto plavuša baca travu na cestu? Ne znam, ali bi volio da saznam. Da nahrani zebru. A kako se zove brat od zebre, bro? A može još jedan? A kako se zove brat od zebre? Ne bih znao. Tebra, ajde još jedan. Ovako, pričaju dvije plavuše, znaš. Dobro. I ova kaže, čujem da si pala vozački ispit. A ona kaže, a jesam. Pita ova, pa kako? Ona kaže, ulazim ja u kružni tok i na okruglom znaku piše 30. I ja shvatim da 30 puta obiđen krug. I instruktor kaže, pali ste. A ova njoj kaže, a joj, mora da si pogrešno brojala. Dobar, Johnny, hvala puno, vidimo se na Plavnici, tamo 17. maja. Mi idemo dalje, još nekih 8 minuta, Kruta, halo. Da si Pope legendo. Daći mi za neki za ovo. Ko je? Baki ovdje kraj telefona, da te pitam, znaš što je večnost? Večnost je od momenta završetka seksualne radnje sa devojkom do momenta kad odlazi kući. Jeste, brate, čao, pozdrav. Ćao, zdravo. A jeste, pa što je, šta radiš, to je to, kać. Halo. Šta više pričamo? Halo, ko je? Halo, Filip iz Podgorice. Ajmo, Filipe. Ja sam se prošle nedelje, ali se prekinuo vic neđe pri kraju, pa da gi pričam opet. Koji? Slušaj, da je preko okeanski brod i pukne guma od Volkswagen i svi se podave. Da ostane jedna žena živa. Zašto je stala živa, znaš? Ne znam. Znaš od čega? Ne. Zato što je tetka iz Norveške. Dobar ti je taj, moram da ti priznam, ali blago vama, lepo se vi zezate. A mogu li još jedan? Ako je isto toliko zanimljiv. A mogu li još jedan? Ako je isto toliko zanimljiv, može. Jes, slušaj, upoznaju ti se Makedonac i Zećanka, znaš? Dobro, ja krava, jel? Bravo. Ćao, zdravo, ne bi ti više zadržavao, idemo odmah. Javo Makedonija, ja krava, from sada dakle, hoćeš? Nairobija, halo. Halo, Perke, drugi put. Odakle? Srčara. Dobro, zato što imam pitanje za tebe. Šta kažeš? Imam pitanje za tebe, čekao se javi neko iz Beograda. Ne čujem te. Čekao sam da se javi neko iz Beograda, imam pitanje. Sada te razumem, reci slobodno. Ovako, kako se na čistom arapskom zove penis na biciklu? Kaže. Nemam pojma. Beograd na vodi. Ajde. Dobro. Zamislim situaciju dovikuju se dva seljaka kućom 3 km. Dobro. I sad jedan pita drugog. Alo! Rajko! Imaš 10 jaja! Šta mu odgovara? Šta mu odgovara? Pa evo ti, slušaj. Brate, ajde čao. Ćao. Ko je? Banko iz Beograda. Ajmo, jesi ti čuo kako se na čisto arapskom kaže penis na bicikli? Ne, nisam. Beograd na vodi. Ako može jedna kratka. Ali dobro, hoćeš da čuješ kako se kaže na čisto arapskom penis na bicikli? Kako? Pa Beograd na vodi. Nisam ja to izmislio, javili su mi iz jedne banke. Ako, neka, pazi, sretni ti se beba miš i beba slon. Dobro. I kaže beba miš bebi slonu, kaže, jao što si ti veliki, što imaš velike uši, što imaš veliku surlu, jao pa ti si super. A ovaj njemu kaže, a dobro, što si ti tako mali, kaže. A pa bio sam nešto bolestan. A dobro, ja znam za ono za glisto, što si tako mala? Pa bolesno sam. Ništa, pozdravljam. Ćao, zdravo. Ćao.
Halo. Halo, Stefan ovdje iz Knjaževca. Ajmo Knjaževac. Gdje krije ciga, znaš ono gdje ciga krije pare, novac, odnosno od žene. Ispod sapuna. Bravo. Dobro. Čujemo se, čao. Ćao, zdravo. Ajmo dalje. Ko je? Halo. Ko je? Igo iz Nice. Iz koje Nice? Puškarnice. Opa, da onda budemo mirni. Jel znaš kad su radili muž i žena u fabrici? Ne znam. I kaže žena, jel znaš da ja mogu da natjeram šefa da mi da slobodan dan? On kaže kako, evo sad ćeš da vidiš. I okači se o plafon i visi na glački. I dođe šef i kaže šta to radiš? Veli, ja sam sjelica. I kaže šef, a preopterećena si poslom, uzmi slobodan dan. I muž krene da ide za njom. I kaže šef, gdje si ti krenuo? I šta kažeš? Ne znam. Muž. Ne znam. Tako da radimo u mraku. Dobar je. Reci mi, jel ti znaš kad Fata ide u Nemačku? U petak je otišlo, ne može vrati se opet. Šta si rekao, da se javljaš? Iz Podgorice. Ćao, ništa, na Plavnici se vidimo, ja častim pići. Ili neki suvenir, majica, tako nešto. Majica ako bude bilo nikakav problem, ali mislim da će biti jedna Dr. Love. Vidimo se obavezno. Važi, ćao, zdravo. Halo, Pope. Ko je? Ovdje Bureko Ubica iz Kraljeva. Kako? Bureko Ubica. Bureko Ubica. Dobre. Aha, dobro. I jedno pitanje za tebe. Dobro. Zašto što žena ne može da bude vegetarijanac? Šta, zašto? Žena ne može da bude vegetarijanac. Zato što uvek ima neki komad mesa u sebi. Ja prima meso, Pope. To ima komad mesa sad, da li je to 100, 200 grama, 300, što bi rekla baba, samo da je širok, nema veze što je dugačak. Ja se izvinjam nečim babama, to je to, ne bi ti više zadržavao. Može samo imam pozdrav. Ajde. Može pozdrav za Dekija iz Fast Fingers Fooda u Kraljevu. Eto, blago nama. Evo, pozdravili smo. Halo. Prase govori. Vidi, svinja govori. Kako je krenula brojeve papkom? Alo, ko je? Božo, brate. Ajmo, Božo. Što, mogu da ti pričam, ajde mi. Ajde. Moj ti kurac bide prije. Jako ste, idi radite, evo, 8-3 carevi. Ajmo dalje. Ko je? Halo. Ko je? Zdravo, Pope, Raša Ćuprija. Ajmo, Ćuprija. Kaži ti meni, Pope, zašto gusan kad gazi gusku posle gaženja ide u vodu? Znači da ti kažem, dobro. Zašto gusan kad gazi gusku posle gaženja ide u vodu? Evo, rekao sam. Pa ja te pitam zašto. A ne, rekao si mi kaži, Pope, ja sad... Dobro, ne znam. Ili posle grebanja, ajde. Ne znam. Sladi penis da grebe tebe. Koje je ovo tovarenje? Pa šta je ovo? Pa da se skinem go i da se natrtim danas. Pa šta se ovo dešava? Zakuni se u stanu da se ovo sam smisli. Stane ti, Pope, vrate. Ništa, ljubi brat, ne bi ti više zadržavao. Ovo je bio još jedan šist kviz Gorana kontra kviz. Rexona bila sa vama, Brooklyn Pizza, Žabac Kuglana, uskoro i na Vidikovcu. Podelili smo dve ekipe da peglaju. Jeste Messi, Quesadilla meksički restoran, McMill, Cooler Master. To bi bilo to. Uskoro, Irena Poša, idealno loša. Lako noć i prijatno. Guarana. Kontra kviz.